Da kameru tu, okej. Okay. Želim da kažem par reči o Tatjani kao predavaču. Ispred vas se nalazi osoba koja je, da kažem, blagoslov. Blagoslov je što u vašu životu došla takva žena koja bukvalno može nam transformiše život znanjima i iskustvom koje ima i njenom beskrenom dobrotom i ljubavim koju ima prema ljudima. Znači, tako da bih vas zamolio da ovaj seminar shvatite kao stvarno priliku da svoj život transformišete, da budete pre svega prisutni, da se bavite vašim core problemima, znači ono što vam je do sada u životu predstavljao najveći problem, što vas je mučilo, evo, iskoristite ovaj vikend i ovaj dan da radite na tome i onda vidjet ćete sami šta znači susret sa jednom ovakvom ženom i sa jednim ovakvim znanjem. To je to. Eto, to je rad na sebi i budite prisutni, svesni da ovdje ste, da kažem, ovam je život vam je dao priliku da krenete iznova i da još jednom redizajnirate svoj život. Tako da želim puno uspeha i sreće u tome.